da meču Hajduka iz Kule i Crvene zvezde prethodi prepucavanja dva kluba. Bivši prvi čovjek Hajduka Nikola Džomba svojevremeno je tražio da se svi fudbaleri na terenu potvrgnu doping kontroli, što je bio presedan ne samo za domaći šampionat, a zatim je tražio da se navijačima gostujućeg tima ne dozvoli ulazak na stadion dok Crvena zvezda ne reguliše dugovanje iz prošlosti u vrednosti od 12.000 evra. Za meč sa Zvezdom je određena cena od 1.000 dinara za sve tribine. Prošle godine su nam 1.200 navijača je ušlo na silu, unelo petarde, baklje, topovske udare, nisu pratili ulaznice. To nam rade godinama. Ovoga puta ponudili smo Crvenoj zvezdi na ko otkupi ulaznice, nije htela. Nismo graničili broj, mi smo štampali zbog bezbednosti 4.000. Svih 4.000 smo ponudili Crvenoj zvezdi. Znači, neograničen broj navijačima Crvene zvezde karata je dat u prodaju, mogu da kupe. Znači, uopšte nema problema nikakvih. Ja ne znam zašto oni bore za cenu karte. Zvezda neće da kupi, kupuje navijač ili građanin. Zašto se Zvezda bori za cenu karte? To mi nije jasno. U Crvenoj zvezdi kažu da oni nemaju nikakva dugovanja prema Kuljanima. Naravno da takav potez i takvo ponašanje ne doprinosi smirivanju strasti u srpskom fudbalu i naravno da ne doprinosi povratku publike na stadione, što odavno godinama već pričamo da nam je svima interes. Pa opet, shodno svemu tome, neka mediji daju svoj sud o raznim prgama, džombama i ostalim stvari. U roku od samo nedelju dana srpski klubski fudbal je dva puta bio u žiži javnosti, nažalost ne zbog dešavanja na terenu, već van njega. Međutim, kako god da se završi slučaj Kula, krajnje vreme da se zajednica superligaša, kao i Fudbalski savez Srbije, počnu ozbiljnije baviti stanjem u našem fudbalu, kako se ovakve situacije ne bi ponavljale iz vikenda u vikend. Zvesti B92, Vladimir Đorđević.